Mogu da najavim i da je konačno odobren projekat bolnice, 328 miliona dinara. Vidjet ćemo ko će raspisivati javnu nabavku, da li će kancelarija zbog nekih pravila EIB-a, koji su inače finansijeri, ili ćemo mi kao gradsko upravo, to ćemo vrlo brzo rešiti. Ja očekujem do kraja ove nedelje ili početkom sledeće veće raspisivanje javne nabavke za bolnicu.